Hvala bih da dobro saslušaju Đedović i Matora. Sinoć igre istine, ti sa Filipom rešavaš šta imaš u sobi na tvom krevetu, na vašem krevetu, kako god. I ti kažeš, jo, sad bi ušla u sobu i Đedovića bih oteralo u tri lepe jer mi je namerno napravio haos sa čovekom kojeg volim. A što se tiče Matore, ne interesuje me ni Matora ni njeno mišljenje. Pa možeš da obrazložiš i njemu i njoj te reči. Joj, Darko, mislim da sam sinoć svašta nešto rekla u onim raspravama. Marka Đedovića sam provukla iz razloga što... Kako ti je on napravio haos? I rekao si, kako ga nije sramota, posle pita Marijanu kako sam i dođe, prođe pored mene i kaže mi, kao Dalila, smiri se, kao polako, smiri se. Da, A u stvari on zakuvao sve. Provukla sam Marka Đedovića iz razloga što je njegov komentar negdje Filipa najviše poljuljao, zato što ja znam kakav on odnos ima sa Filipom i koliko Filip negdje njega i posluša i njegove komentare gdje je Marko imao to izlaganje koje je imao juče za vrijeme, je li to bilo ne za igru istine, to je bilo preko dana, ja mislim, kad je bila Ivana. Klipovi. Da, klipovi kad su bili i posle toga je nastao cijeli skandal između Filipa i mene i samo se provlačio Marko. I ja sam rekla sad, da, tako kako si ti rekao. Ja iskreno sad ovog momenta ne mogu da preciziram, ali ako ti tako kažeš, onda vjerovato sam tako i rekla. A što se tiče Matore, mislim da sam to prokomentarisala onog trenutka kada je Filip nju, kad smo mi sjedili na krevetu, on nju pitao, evo Matora, kao tebe da pitam. I onda sam ja rekla, nemaš ti Matoru šta da pitaš. Prvenstveno, niti me interesuje kako ona mišljenje ima, niti je ona neko ko može da udjeljuje sada, pogotovo zbog svoje situacije, niti smatram da ona ima želju da udjeljuje bilo kakve savjete gdje se i ona sama ogradila od cijele priče i distancirala od kompletne i samo situacije i mene, tako da tražiti od nje bilo kakav komentar za mene niti je potrebno, niti mi treba, niti sam ja neko ko ide ovdje po kući, niti traži savjete. Filip opet negdje, kažem ti, ostalo je to u njemu da uvijek tako zaustavlja ljude po kući i pita, e, šta ti misliš, e, da tebe pitam, e, ovo, e, on. I onda nastane tako cijela ta zavrzlama. I da, posle sam prokomentarisala da mi nije normalno da nastane cijeli haos zbog Markovog komentara i onda cijeli taj haos u izolaciji i onda da ja prolazim pored vrata gdje on vidi u kakvom sam stanju i kaže, e, aj, smiri se, bit će sve dobro. To sam prokomentarisala, da, jesam. Ali ovdje više ništa nije normalno, tako da reći ću da i ovi ljudi mijenjaju, naravno pojedinci, mišljenja kako vjetar duva, mogu da tumače kako žele. Ja jednostavno više nisam neko koji je u položaju da će pokušati, to sam ti rekla i na početku večeri, da se odbrani na bilo koji način. Isto tako neću više pokušavati ni Filipu da mijenjam njegovo mišljenje. Neka se vodi onako kako on smatra da jeste. A ovo što je Miki njemu rekao, ti najbolje znaš kako jeste, ja sam njemu rekla isto, ti najbolje znaš kako jeste, tako da smatram da i on treba samo da se vodi onako kako on smatra da jeste, a ne kako smatraju ovi drugi, jer vidi, bogati, kad se ja razdvojim od Filipa, svi su nekako, opet ću reći čast pojedincima, svi su nekako tu uz mene, da mi dijele lijepe savjete, da budu dobri prema meni, da mi udjeljuju, ne znam, neke komplimente i tako dalje. Jesam li se spojila sa Filipom? Po meni ovdje ide, ne kaže, kaže ona je sa Filipom da ne bi po njoj udarali ili ne znam ti nija šta, i to su bili isto komentari ovdje. Ne, oni po meni itekako udaraju kad sam sa Filipom, ali naravno sve ono što bi rekli njemu kao individu i kao njemu posebno po na osob, oni kažu meni i upakuju to sve da to bude na osobu mene. Tako da, Darko, da, eto, drugačija jesam. Ja sam i Filipu rekla da ja kada sam sa njim postanem prema ljudima i arogantna i odvratna. Ne zato što jednostavno kao ja sam takva, imam ja to u sebi, ja ne osporavam to, nego jednostavno što ne želim dati pristup da bilo ko sutra može za ovim stolom da ustane i kaže, e, pa znaš šta, Filipe, ona je meni rekla to i to, ona je pogledala mene na taj i taj način, ne. Bolje mi je da budem i bahata, i bezobrazna, i arogantna. I rekla si da ne postoji u ovoj zadruzi neko ko te nije izdao i otkrio sve neke stvari koje si se ti poveravala i tako dalje. Izvini, Darko, nisam te stvarno čula što si... Rekla si da u zadruzi ne postoji osoba koja te nije izdala i koja nije iznala neke stvari koje si ti pričala o poverenju i u nekom iskrenom prijateljskom razgovoru. Ne da ne postoji, nego jednostavno ako sam ja otišla da podijelim sa nekim nešto, tog trenutka, na primjer, imala sam raspravu sa Filipom i otišla sam sad lupam da se nekom požalim ili izjadam, ja vidim da se to okrene skroz u kontrasmjeru. Aj jedna situacija, aj druga situacija.
Svaki put kad sam podijelila mišljenje sa nekim, to je izašlo meni i na vrat i na nos i nekako se sve zako... Odlučila sam od sinoć da više apsolutno ni sa kim niti dijelim svoje tajne, niti svoju povrijeđenost, niti bilo šta što mi se dešava. A sa Marijanom Zonjić? Marijana je tu, ja Marijanu ne računam, kažem ti, u ljude sa kojima nisam bila prisna. Razumiješ, ja ovdje sam dijelila i sa ljudima i sa kojima nisam prisna i sa kojima jedem i sa kojima ne jedem i pijem i ne pijem. Ja sa njima tako sam, idem kao i tražim savjete od svih. Ne, od sinoć kako se sve izdešavalo i prije toga, rekla sam Filipu, meni ne pada na pamet, kao ti što radiš, da idem sada i da tražim savjete od bilo koga. Hvala, lijepo, fino, ajde legnem da čujemo Matoru. U svoj krevet i doviđenja. Matora, ti da Lidlu ne interesuješ, a ni tvoje mišljenje. Da ti kažem, pričala sam i kod Rata, pričala sam na klipu. Sad ću možda malo biti onako direktnija, pošto, znaš kako, malo me sad u ovoj situaciji, ne mogu da kažem da me ne nervira, nije povređenost, ali osjećam se nekako glupavo. Slušam sada kako priča za Marijanu i gledam sebe. Gledam sebe u onim početnim fazama kad sam Dalilu smatrala za nekom koji je delio svaku tajnu sa mnom, koji je bio upućen u svaki njen korak sa Filipom. Ja Dalilu, ja sam Dalili, ja sam se sa carem svađala, to sam htjela mu kažem, na krevetu. Gdje je ona mene ubeđivala u jedno, car pričao drugo, na kraju smo se car i ja posvađali zbog toga da bi neko sad priznao treću stvar. Ja, ako mi je neko drug, ja želim da mu verujem da sve što mi priča je istina. Ne uzimaš sa rezervom, normalno. Ako meni moja drugarica dođe i kaže, to je tako, i mi se i posvađamo kraj za stolom i pušten klip ovdje gdje mene ubeđuju jedno, pa mi kaže ja sam to tako mislila, ja te nisam lagala. I na kraju se ispostavi da sve to što je tada mislila je u stvari bio deo igre. Ja sam onda deo igre. Jer ako je Marijana znala te neke priče, a ja pričala sa njom kako je to, kako se vidi, to pogotovo taj prvi put dok se nije pomirila sa Filipom. Tad najviše. Znači, nije bilo lažno. Tebi je neko laskalo, ti je bila je energija, sve. Onda ja ispadam debil koji je ustao ovdje, ti kad se mi je digla i ne znam ko je još par nas pričalo kako je to energija, kako liči na celu, između ostalog i Marko i sve. Onda stvarno ja nisam normalna. Zašto ne bi pomislila i ljudi, svi koji misle napolju, evo, ja sad kad slušam ovo, pa evo iskreno, baš sam rekla malo pre Stefanu, onda meni može sve to da bude igra. Ja se osjećam, ja sam osjetila to. Ja nisam vama mogla da objasnim. Osjetila sam da nešto mulja, da petlja, da to nije Dalila. Ja sam navikla bre ovu ženu, bre da ustane, bre da kažem, mene boli bre uvo iza, ona je mene prebacivala ti kao mene prijatelj, ovo ono. Ja nisam rekla nikada mene Dalila koristi zarad u smislu realitija da bi nešto. Ali da, tad sam osjetila da koristi to nešto, to moje što smo mi drugari, da mi ispriča nešto. Tad sam se i naljutila na nju. I na kraju, evo sada, mi je drago što nisam pogrešila. Jer ja to zameram svojim prijateljima. Ne može meni ovdje, ja gledam ovdje drugarstvo, aj ne mogu kažem prijateljima, ovdje drugarstvo. Boli nas bre, kurac bre, i za bubicu, i za ovo, i za sve, kad neko ima problem, kad ide. Ma meni je bolelo uvo, ja kad je radila te stvari, ja sam njoj kenjala. Ono kad je bilo sa Dejanom i sve. Ali sam bila tu za nju, zato što sam ja želela. A svi su se tada ograđivali i stideli nekako njej, nisu želeli da budu uopšte u povezanosti sa njom, a ti ne. Ma ja bi i sad ostala da je mene ona povukla, da mi je rekla slušaj tako, tako, ko što je pričala Marijani. Ja ne bi imala problem ni jedan. Ja bi joj rekla, ma kao što sam je rekla stalno, ma idi radi šta hoćeš. Tvoj život, tvoja stvar. Šta mene remeti, da li će ona da se vrati nekom ili to? Matora, ti i ja nismo više bile uopšte bliske posle 1. maja. Nema potrebe da se pričaju tako. Ne, uopšte nismo bile bliske. Ja imam potrebu da pričam zato što nije bilo tako. Ako nismo bile bliske, ako si ti došla posle žurke gdje je pušten klip gdje si sa Anđelom flertovala, samo što ste niste poljubili, do mog kreveta i kažeš ovako, Matora, šta se dešava sa nama, eto opet smo se pomirili tu bez reči, ovo ono, smete se, ja kažem tebi i Anđelu, sklonite se od mog kreveta, neću, ne zanima me. To je znači, da, ja sam znala, ako te zaustavim ovdje ispred i kažem ti, ti mi kažeš naljutio se Anđela, ti kažem da naljutio se zbog toga, smatra kao prevaru za Filipa, da si otišla, pusti ga, neka prođe. Da, ja sam vjerovala u tim trenucima kad si pričala s Filipom na Lezi Begu i kad si došla kod mene, kad si rekla da si pogrešila, ja sam zaista vjerovala da si ti pogrešila i da si htjela da pokušaš sa Anđelom nebitno prijateljstvo i to što si pričala. Da, pričala si sa mnom, nismo provodili vrijeme. A onda kažeš da sve vrijeme dok si to pričala i za stolom sve Marijana ti je slala signale i ti si ono. Znači ti u tim trenucima si mene gledala kao Anđela, kao igru, kao sve ljude, kao Filipu da se osjetiš, to ne zanima me.
Onda mi ne pričaš, onda kažeš slušaj matora tako i tako. Ja možda pričaš šta hoćeš. Nebitno da li smo imali 3, 4, 5 razgovora. Imali smo da si ti meni pričala iste stvari što si pričala za stolom. Za koje si sad rekla da si radila u inati da ti je igra. Znači ja neko ko je bio tu, ja ti sad kažem ko što sam ti rekla na nominaciji. Nikad te nisam gledala kroz reality, kroz bilo šta, nikad. Smatram da si ti osoba koja je isključivo, malo pre sam i sa Markom, ja kad sam pričala za Dejana, ti si isključivo, da li se vraćaš zbog straha, da li zbog ovog, da li zbog onog, da li ovako, više ne znam ni ja. A ti si neko isključivo, neke stvari koje prebacuješ ovde ljudima, isključivo ti radiš. Da li iz nemoći, iz slabosti, iz odobrenog, kako se kaže, mehanizma, pičke materine, ne znam. Ali veruj mi da tako, jedan jedini razlog što sam ja otišla od tebe je taj. Zato što ja nisam spremna zbog svojih stvari, zbog svega, još da pretrpim i da slušam takve stvari od osobe koju zaista volim. Nekog kog sam htjela da se družim napolju, da dođem, da sve. Onda sam rekla bolje da bude ovako, nego da sutra dođe, ne daj Bože, do vređanja, do nekih ružnih stvari, do toga, bolje da se distancira. Mislim da je to bolje što sam radila i zbog mene i zbog tebe. Bez ružnih reči, bez ogovaranja, bez ičega. Da, mene je to, naravno. I onda ustanem i na svu tu muku. Ustanemo, posađemo, ja pomislim da je u jednom trenutku Anđelu igra i kažem joj preko stola, gde ona meni kaže, a ti igraš igru isto sa MC Alex. Ona se svađala sa mnom. Ona je bila u stanju da se posvađa sa mnom, zato što sam ja njoj rekla da je Anđelo igra, gde je sad ona priznala, gde je meni odmah vratila za MC Alex. Znači, što se mene tiče, sada, ovim što je potvrdila, gledam ovo, Darko, ja... sam neko koje, moram to da naglasim, jer nisam neko ko morališe i ko može da priča ili da zamera neke stvari koje je radila. Ako sam ja oprostila mom drugu stvar koju možda niko ne bi oprostio, ja ne mogu da kažem. Ali mi je nepojmljivo da ti više u trenutku sa nekim s kim se družiš mjesec dana, ležeš, sunčaš se na bazenu, imaš više poverenja nego u mene, zato što sam se ja izdvojila u hotel i zato što imam svoj problem. Ja nisam otišla da Lile, ja sam samo imala problem. I nije bi bilo dobro i 3 nedelje sam bila u hotelu. I posle je došao 1. maj. Ali pre 1. maja mi nismo pričali o tome. A Marijana je znala. Ti si moj drug. Pa ja ne pričam ovde sa Rešićkom po 9 meseci. Ogrešila sam se, pa je tu stalno. Nije otišla nikad od mene. Kapiram sad što mi pričaš. Kapiram, kapiram. Hvala ti. Ja prosto ne verujem. Evo sad ću da ti kažem. Ne verujem da je Anđelo bio igra. Smatram da Dalila te stvari koje sam ja videla, jedino ako može to takva gluma da bude. Ono što sam videla, što smo videli na klipovima, energija, priča, ono, to se videlo, druže, samo što se nisu izrokali, da su mogli, izrokali bi se, moje mišljenje. Jeste, izrokali. Pa taka je bila energija. A da, izrokali bi se. Da li prvi put, kad pre nego... Tako, vi to predstavite se. E, sere mi se više od ove priče. Pa ti si pričala o tome, Eco! Zavoli me ovo više, šta će ovi ljudi da kažu ovdje? Da li je igra? Da, jeste. Da, jeste i ne interesuje me šta ćete vidjeti. Evo, čekaj. Ja si izrokala nisakim nebi. Nisi. Ja si izrokala nisakim nebi. Niti mi se poljubila. Evo, lažeš. Evo, sad ću da te demantujem odmah. To si rekla i neki dan ko sam ti prečutala. Ma sad ću da ti demantujem odmah. Ti ili neko drugi, kao izrokali bi se na stolu ovdje. Evo, ja ti kažem. Sad ću da te demantujem odmah. Ja sam sa Filipom, raspravljali se, leže Filip, car i Dalila u krevetu. I pita je car, ja se svađam oko toga, da, sviđao mi se Anđelo, da, jeste, bilo mi je zanimljivo sve. I Filip nju pita, se sjećaš kad smo se svađali, i Filip nju pita, dakle, meni si rekla da nije bilo tako, da nije bilo tako. Ona priznaje da je postojala energija, kad sam komentarisala na novinarima, pričam prvi put, znači pre nego što se pomirila sa carem prvi put, tad je odgovaralo da bude energija, da bude to. Kad smo poredili da se isto dešava, ustajali smo ja, Đedović, par nas, da se isto dešava ko sa carem. Meni to niko ne može, to je tako bilo. Ne, Matora, ona jeste meni u razgovoru. Ona meni jeste rekla u razgovoru. Ja u jednom momentu, sad ali to bilo drugo, ja mislim, to druženje, je rekla meni, ja jesam i kroz tu priču koju sam govorila Matori i njima, da li sam ja upala u trip ili sam ja vjerovala u to ili je to zaista tako bilo? Da sam ja u tom periodu, u tih par dana, stvarno mi prijalo, stvarno mi bilo lijepo, stvarno mi se sviđalo do jednog momenta nakon par dana dok mi nije postalo to sve na silu. I to sve kao taj trip, kao dok sam ju ja vrijeđao, valjda tih par dana, ovo, ono, vamo, tamo. I ona je meni rekla, ja kad sam govorila to Matoroj, ne samo da sam htjela da to tako bude, i ne samo da sam htjela da prezentira to, tako je bare meni rekla. Ja sam u tom momentu, tih 2-3 dana, to osjećala. Da je meni lijepo, da mi prija momak, da mi se sviđa i da...
Ja sam to i večeras rekla. Kako tako? Kako tako da ću pokušat da uđem u to? I onda samo kaže nakon par dana da joj se to krenu u glavu. A ja sam joj pitao zašto nisi rekla Đedoviću ili Matoroj. I ona mi je na to rekla. Sad ne znam kako bi te vi odreagirali. A kako bi Matora ili Đedović u tom momentu odreagirali ili mi on prijatelj? Da im ja kažem, ej, igrala sam se, 2-3 dana mi je bilo ono kao, pa joj, stvarno bi mogla to, pa sam se onda vratila opet na sam početak, da ne mogu... Znaš kako bi odreagovala? Kao što svaki put kad mi kaže, kad joj kažem, ne treba ti to sa carem, vrati se, pa to je njen život. Meni je bitno da ona bude iskrena, da mi je rekla u tom trenutku, ja bih joj rekla, mo ti si budala.